zato si uzao ovo. Da, sve ne mogu da se pobere, ljudi. Lik me zalepio ovde i ostavio, ljudi, šta da radim, zašto sam rekao da? Dex Rock je najgori YouTuber! Mogu bi da pozoveš devojku da mi kažeš da raskine. Zove devojku da kažem da raskine, brate, znači nije mi dobro sam. Cošišaš na ćelu, bro. Ovdje, bežite mi iz soba. Ja nemam ideju ko je vas postavio ovdje. Fak, neko me zove. Ko je to? Kamerman. Jesi ti postavio ovu kameru ovdje? Danas govoriš 24 sata samo da. Da li bi za doručak pojeo limun? Ne, već si počeo. Sad ćete ubiti. Jer ja sad moram kao da kažem da. Okej. Okay. Da, kamermane, poješ ću limun za doručak. Ljudi, ovo je već počelo. Dobro jutro, pitan se kako je vama počeo ovaj savršeni dan. Pa naravno da imam. Ja nisam spreman za ovo, ali ajde krećemo. Ništa ljudi, prijatno. Ja moram da kažem da, pojest ću ovaj limun, tako da idemo. Okej, možemo da počnemo dane. Ovaj dan će biti ludilo, znači ja nemam ideju što sam pristao na ovo. Ali šta da radim, vidim sad po kamermana i vidjet ćemo šta me čeka danas. Okej, stiglo je Dejan i vreme je sada za prvu stvar. Gde si, kamermane? Neko me zove. Dobro. Ajde ulazi, krećemo. Ne znam ništa šta radimo. Očekujem da ti meni otvoriš vrata. Mi smo već krenuli. Ja ne znam da li sam spreman za ovo, ljudi. Ali evo, gospodine kamermane, izvolite. Uđi tu. Ovo će biti najgore video, ubit ću ga bukvalno. Ne sam planiram da idemo. Na šišanje. Ne možeš da mi kažeš ne. Ja već vidim da će ja danas biti njegov sluga i da će on ovdje iskoristiti. Vrata! Da, otvorit ću. Poleti! Izvolite, gospodine kamermane, ne znam kako ćete izaći jer nema mesta ni za mene ni za tebe. A, imam jedno pitanje za tebe. A? Da li želiš da se ošišaš na ćelu? Ja sad moram da kažem da. Ja imam i šišanje, ali brate, ne mogu ćelavo, si bolesan. Aj, nemoj, aj samo opet kreni da snimaš, molim te. Ne. Nisam vjerovao da će doći ovaj dan, ali sam morao da kažem da, da se ošišam ćelavo. Znam da će se kajati, brate, posle ovih, znači ja ne vjerujem šta sam ja pristao da radim. Snimili su milion videa s ovim glupim kameramanom, ali ovaj je najgori 100%. Ja sam upravo završio šišanje, nećete verovati šta me naterao kamerman da uradim. Okej, vreme da vam pokažem ovu kosu za 3, 4, sad. Ako ste ozbiljno mislili da će se ošišati ćelavo, to je jedina stvar za koju sam danas morao da kažem ne, zato što nije humano, brate. Ako na ovom klipu bude 80.000 lajkova, sljedeći video će kameraman da mi bude sluga 24 sata. Neće, sigurno. Svi koji ovo gledate. Ako bude 100.000 lajkova, ti ćeš biti meni sluga. Ajde vidimo da li će biti 80 ili 100. Okej, svi koji ovo gledate, izvodište ovaj lag da vidimo do čega ćemo doći. Do 100. Please, do 80.000, nemojte ići preko 80, ako ima 80, nemojte da lajkujete video. Čekaj, a što ti sad ne bi otišao u radnju sa mnom i kupio mi sve što ja hoću? Si normalan. Ili ja sam moram da kažem da. Okej, može. Ljudi, svi znate koliko je moj novčanik uvek pun i ja sad ne znam da li će imati dosta. I jel ti ovo dosta, kamermane? Pa, ne. Nemam izbora nego da kažem da, ljudi. Tako da idemo sada do prodavnice da kupimo sve, kamermane. Kamermane, sve što ubaciš ovu koliku, ja to tebi moram da kupim. Tako da budi kreativan i uzmi sve stvari koje želim. Okej, uzet ćemo neke slatkiše. Zašto sam ja pristao na ovaj video, ljudi? Ja još uvek ne znam. Ajmo dalje, da. Ja to ovo neće, ovoga se završi. Evo, uzet ćemo i kafu. Pa sine, si normalno, to bar ne pijem, ono razumeš se, ovo mogu da jedem. Ne pijem ni ja, ali nema veze. Kad ti plaćaš onda ne... Ovo je najgore video da sve. Češ možda neko meso vrati? Ne, ja sam zmišljeno. Ajde, radiš li brzo, imaš bukalo 2 sekunde. Trebaš ceo dan da te malo prijatelj. Imaš 2 sekunde, je to to? Ne, to je to. Okej, uzet ćemo i kašičice. Šta ti to treba, si normalno? Ne znam, se slado li. Si normalan, brate, dosta je. Tvoja mačka treba meni da bude zahvalna, jer joj kupuje hranu. Uzeo sam mu sve nepotrebne stvari, te bro, pogledaj ovo! Gledaj ti šta je lik uzeo? Sada mi je rekao da ima još nešto što hoćeš, šta si rekao da hoćeš, brate? Da, selo te. Okej, okay, stani se, daći ti selo te. Treba mi. Evo ti radi, ja si srećan. Ajde sad da izuzmeš selo. Ajde, ajde, ću dva komada. Ona, a ne znam šta će ti od... E, treba mi pakujem neke pakete. Okej, okay, ajde onda, može. Moram da ti kažem da za sve danas, tako da okej, okay, da, dobit ćeš i makaze. Jesi srećan, imaš sad bukvalno dve kese, mislim da ti ne treba više stvari, ajde do auta. Hoćeš možda mi otvoriš vrata? Izvolite, gospodine kamerman. O, hvala, hvala. Nisam baš nešto zadovoljen, mogu si malo više. Ne mogu više, brate, si bolestan. Pa ne mogu ovdje se provlačim. Ljudi, za ovo ovdje mučenje, molim vas ostavite svi subscribe koji sad ovo gledate. To će biti jedina stvar koja će me danas usrećiti. Svi koji niste posjetili deo najjače porodice YouTube-u, ljudi. A mi sada ne znam gde idemo. Ja više nemam ideju. Idemo u šumu da se malo odmorimo od ovog grada. Šta ti misliš? Ne sem da kažem ne, tako da da, idemo u šumu, ljuš. Hoćemo u šumu, si bolestan. On mene vodi da me upije 100%, ljudi, pomagajte mi. Pa činiti se samo.
stani! Mogli bi mi da jedemo pre. Zapravo hoću, ovo nije toliko teško reći da hoću, idemo da jedemo pre svega. Ali znaš ko plaća? A? Ne. Verovatno ti, a? Ja sam baš mislio da ti platiš. Pa mislim da je to sjajno. Da, slažem se da ja platim. To. E, da te pitam, hoćeš jedan challenge? Pazi, s obzirom na moga da ti kažem da, može, ajde. Popi bas za 10 sekundi. Nije problem, brate. Pazi, 8. Idemo za 3, 4, sad. Ajde, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Druže, zato što si se zadavio, ja bih rekao da je ovo popijeno sve do kraja, krećemo ljudi. Au, brate, ovo je bio najgori challenge na svetu, znaš da mi muha sapio. Šta idem da se najdem, brate, umreću 100%, ajmo. Jedva čekam da bude 80.000 lajkova, da ovaj gospodin... Jedva čekam da bude 100.000 lajkova. Da ovaj gospodin ovde bude najveći sluga 24 sata. Ljudi, molim vas. 80, please, nemojte lajkovati ako ima preko 80. Ne, znaš šta, mogu biti danas da platiš, a? Da, već sam ti rekao. Gde idemo sad, alo? Svi volimo šumu, zar ne? Izvoli kamerman, jesi srećan. Imaš tvoju omiljenu šumu. Ne znam šta planiraš da radiš. To je to. Ajde krenemo. Šta hoćeš ovde uopšte? E, pa nešto sa selotepom onim. E, samo mi daj onaj selotep pa ćeš vidjeti. Šta? E, a šta kažeš ti da te ja zalepim za drvo? Jer te tu ostavim. Zato si uzeo ovo. Pa da. Kako sam ja nemam mozak, ljudi. Ja sam danas skontao da nemam ikulju šumu. Ja nosim kao ovo, ne mogu da nosim sve. Pa ne mogu da nosim k***a. Nije mi ni na kraj pameti palo, brate, da ćeš uzeti ovo ovdje i da me zalepiš. Sad će nas ubiti i auto. Čekaj, si ti rekao i da me ostaviš? Ja te tu ostavim. Ljudi, ja bežim, vidimo se. Ej, ne! Ovo tu drvo je perfektno. Ja imam samo jednu stvar da kažem. I ta jedna jedina stvar je da, znači ja bukvalno moram sad uzeti i da stanem ovdje, a svi prolaze ovdje. Gledajte, ovdje je bukvalno put. Kamerman je okej. Pa je sad, lik hoće da uzme selotip. Znači, ja nemam ideju zašto sam ja na ovo pristao. Stali smo ovde i to je to. Moram da pristajem na izazov. Gledaj kako on već sprema, pogledajte ovo. Da uradim ono što je želeo cijel ovaj video. Znači, išli smo da kupimo glupi selotejp. Samo da bi mi on izlepio. What the fuck, brate? Ti normalno. Ne, ozbiljno, ti normalno. Ja ne znam zašto je ovo pristao, ljudi. Au, ona ogromna buba. Aaaaaa. Nemoj toliko da me zatežeš, ja ne mogu da se pomerim, ljudi. Jel ozbiljno sad, steže mi tlake. Ovo je užasno, ljudi. Gledajte vi šta je on meni uradio. Ja sad idem, ajde ćao. Gde ćeš ovo? Ajde, nemoj me sezati, brate, gde ćeš? Lik me zalepi ovde i ostavio, ljudi, šta da radim? Zašto sam rekao da na ovo? Ja ne mogu da verujem, ja bukvalno svi prolaze ovde, ne vem. Ćao, šta ima? Ne, ja ne mogu da se pomerim. Možda će ovaj auto da mi pomogne koji iza dolazi. Čujem auto kako, pazi ovo. A, pomoć! A meni da pomognete? Noš, koliko sam se uplašio. Kakva povišica? Za mene. Mi daš povišicu, oslobodit ću te. Nemam izbora nego da kažem da, dobit ćeš povišicu. Skidaj me sad odavde, da ću poludeći. Čekaj, svani! Sad ću te ubiti za ovo. Ja ne mogu da verujem, ljudi, pogledajte vi što on meni uradio. Ja ne mogu da verujem na šta sam ja pristao, pa buba. Ovo je bilo na meni! Da. Nije jedno to stvar da me kažem, a to da ću da pomognem bez kameru. Pomoći bez njega! Neće mi više meni nikom. Oh shit! To ne zanima mi ništa, ljudi. Idem bez njega. Gledaj ovo! Pomimo sam bez njega, ljudi! To je to, neće meni više niko da naređuje danas. To je to, ljudi, vidimo se, glupi kamerman. Ja bi ti hteo možda da opereš ovaj auto. Ja bi te sad ubio da ne vozim. Okej, ajde, idemo da peremo auto. Ne mogu da verujem, malo pre me vezao na drvo, sad moram da perem auto. Stvarno ti je teško. 80k lajkova i on mi je sluga, znači 24 sata ima... 100k lajkova i... Ne, 80, molim vas, nemojte preko 80. 100. Ja? Ne, brate, ti perem. Okej, da, ja perem. Vreme je da ubaci sve ovo, ljudi. Dopere svoj glupi auto. Da li bi mi otvorio vrata, molim te? Otvorio si sam, aj! Opran je skroz auto, mislim da si sad srećan kameramene. Gledaj sad, pogledaj sad kroz prozor. Sad je perfektno, sad možda se možeš. Nije loš. Aj tamo, idi pravo. Što da idem pravo, jesi bolestan? Idi pravo. Iako treba da idemo levo, zašto ono gdje hoćemo da idemo nije pravo, ali okej, ne znam gdje on hoće da idemo. Vidjet ćeš, ono malo ćeš se sramotiti. Ma samo će ti ceo grad čuti, ono to je to. Skreni tu. Ja ne znam šta hoćeš, iskreno. Da mi uopšte nisi jasan, gde da idem? Ajde cepuj samo pravo. Idi samo pravo i skroz do kraja. Molim vas, pogledajte šta je ispred i skroz do kraja. Ovde je kraj bukvalno brda, tako da ja mislim da li hoće da ja skočim. Da ti hoćeš da se ja ubijem? Da. What the fuck, moram da nastavim da hodam pravo. Da, da. Okej, super, ja sam ozbiljan, ljudi, mi idemo kao što vidite ovde. Ovde se završava, možemo da nastavimo malo pravo i to je to. Ovde ima nešto gde ljudi žive, ovde je ceo grad i mi smo sada na Vitici, što ja sad treba da uradim ovde? Kamermane, si ti normalno, što treba da radim? Da li bi se možda broderao Dex Rock je najgori youtuber? Da. Ću te, brate, znači, evo, snimaj me. Evo, neka me ceo grad čuje. Dex Rock je najgori youtuber!
Ja ne znam zašto ovo radim, ljudi će misliti da sam prso. Ništa, eto, ceo grad je sad čuo da sam ja najgori youtuber, evo, pozdrav za ceo grad. Ja sam upravo ispao najveći majmun. Ne znam više šta je sledeće, nemam ideju. Ne vidi, meni se jede sladoled, ja mislim se i tebi jede, jel tako, a? Kad me vodiš. Da, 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 jede mi se sladoled, baš mi se realno jede. Kad dođe do 80 lajkuješ samo 20, kaj, to je to. Znači, ovo je haos što on meni radi danas. Kupi sladoled. Jao, da. Da li bi bio ljubazan da mi otvoriš vrata? Baš sam ljubazan. I sada ću ti otvoriti vrata. Evo, izvolite kamermane, uđite slobodno. Hvala. Zašto ja ovo radim, ljudi? Evo ti sad možda izabereš bukvalo koji god hoćeš sladoled, zato što ja to moram da ti dam. Znači, ja nemam izbora, bukvalo sam rekao da. Kako si jedo čekao, vrate, ajde biraj što. Evo ovo, jel bi bio ljubazan da platiš sa svoje kartice, a? Evo ovo. Okej, da. Prodao se, evo ga. To je to, hvala. Ja ne verujem šta lik upravo uradio, znači bukvalno je još jednu stvar uzeo na današnji dan koju mu 100% nikad ne bi uradio da ne snimam ovaj video. Malo je izlomljen, malo je bez veze. Kao da je... Dobio je besplatno, ljudi, pogledajte vi ovu osobu, on je dobio besplatno, sad da još se žali, ja ne mogu da verujem. Znaš šta? Ha? Mogu bi da pozoveš devojku da joj kažeš da raskidate. Dobro, to je sad već previše. Aj, ozbiljno, nemoj to. Pa iskreno ne bih želeo, ali imam jednu stvar koju moram da kažem. Da, pozvaću je i reći da raskidamo. Ja ne verujem, brate, šta se upravo dešava. Sljedeći kadar ćete vidjeti mene kako zove devojku da raskinemo. Znaš, koliko me nervira što toliko uživaš u tom sladoledu. Iako je ugažen dobar ukus. Ljudi, pitanje koje najčešće dobije me Dex, da li imaš devojku Dex OTF, okej. Okay. Kamerman me pitao, da li hoćeš da pozoveš devojku da je kaže da raskidate? Logično, mora da kažem da, tako da ljudi, sada je vreme. Znam da će skontati i sama da je prank, tako da idemo ljudi. Čekaj, evo ga. Čekaj, zvoni, evo ga zvoni. Čuti, čuti, čuti. Aj, molim te, samo da se javi, brate. Zove devojku da kažem da raskidemo, brate, znači nije mi dobro sad. Dobra, te, što se ne javlja? Ne, OTF, što se ne javlja? Dobro, šta se dešava ovo? Ja ne znam da li treba da se zabranim ljudi sad, ali ovo je užasno. Čemo do kraja? Ne, neće se javiti 100%. To je to. Ništa. Izgleda da ono već i raskinu. Ćao, brate. Ništa, to je to, moramo, ajde. Ja mislim da smo mi raskinuli i da ja nisam ni raskinuo. Brate, šta se dešava ozbiljno sad? Ako gledaš ovo, zapamtit ćete ovaj poziv, da ti jasno. Posle bukvalno cijelog dana vidim kao što vidite lik nije ovde, nema ga više. Kamermana više nema, znači sada sam sam ovde, kao što vidite lik je otišao kući. Tako da ovaj moj tagoraj dan se konačno skoro završava. Završit ću video čim stignem kući. Jes, to mi reci, tu smo ljudi. Konačno stižem nazad kući. Oh my god. Znate koliko je lepo kad je ovo glupa kamermana sa mnom, znači yes. Stigao sam kući ljudi, sada ću vidjeti. Čekaj, what the fuck? Šta on hoće sad? Čekaj, stani, stani, ja mislim da smo mi sve završili. Moram vidjeti šta hoće lik, idemo ljudi da vidimo. Alo, brate, šta je? Stigao sam kući, šta hoćeš ti? E? E, šta ti misliš da večera spavaš na podu, a? Znaš kako bi ti sada ubio da si ovde? Ja sad tebi moram da kažem da. Da? Da, spavat ću večeras na podu. Okej, laku noć. Laku noć. Iako imam svoj krevet ovdje na koji bi inače spavao. Ja ću večera spavati na podu. Okej, svi koji još uvijek niste, izuništavajte like za još ovakvih videa ljudi. Kliknite ovdje kako biste postali deo Rock Fama, najjaču porodicu YouTube-u, a gore možete kliknuti za prethodni video. Tako da ja se ovdje odjavljujem, vidimo se u sljedećem klipu ljudi. Ćao. Nije toliko loše.